To je lepo. Ja se nadam da, da su gledaoci ovo čuli. Maja Nikolić će sada nešto lepo reći o Avi i ubediti gledaoce da glasaju za Avu. Pa, kao što je rekao Žarko, kad je Ava ušla u ovu kuću, ona je jedan lepi cvetić koji krasi ovaj interijer, pa sad, bez obzira na njenu ulogu, na njen karakter, bez obzira na cilj, bez obzira na motiv, bez obzira da li smo razotkrili ili ne, ja isto verujem da Ava ima dobro srce, da nije zlonamerna i nije kao lažni car Šepan Mali, odnosno Sulejman Veličanstveni, u stanju, nije u stanju da zabije nož u leđa nikome od ukućana, kao što smo videli da to rade muškarci koji sa jajnicima dostojanstveno nose ulogu do kraja realitija. Hvala, Majo. I šećer na kraju. I evo, da čujemo, ostala je Ava, koja će nešto lepo reći o Cindy. Ja zapravo ne znam da li ste se vas dve i upoznale, da li ste razmenili koju rečenicu, ali dobro, pretpostavljam da ćeš imati šta da kažeš. Ava, izvoli. Pa evo, Cindy je za mene jedno veliko otkriće, zato što posljednjih dana smo se stvarno ukapirale i to je u biti jedna nježna dušica i žao mi je ako, ja sam joj se ispričala, ako sam nikad imala nekakvo krivo mišljenje o njoj, ali to je sve bilo zato što su me huškali sa svih strana i to je bilo naravno moja glupo što sam ja bila budala, ali u ovoj djevojci se krije ne samo ljepota i šarm, nego i buntovnost, što je samo James Dean mogao buntovniku bez razloga i što je još ne... Najvažnije, ova djevojka može ono što mogu ja, a to je trčat 2 sata i 19 minuta. Okej, Ava, ti se zaista uzbudiš na sve, znači nebitno o kome govoriš, tvojom uzbuđenju, nema više vremena, kasnije. Ima, ovo je najbitnije. Mogu. Aj, brzo. Aj, brzo. Neće nikad, kad je u pravu. Neće se opravdavati. Mogu je staviti sol da kleči, ali neće. I to cijenim. Bravo. Dobro. Eto. Dakle, hvala lepo. To je bilo to za sada. Čujemo se ponovo malo kasnije i vidimo, naravno. Pozdrav Beogradu! Eto, pozdrav Beogradu. Pozdrav, naravno, i za sve 4 zemlje koje nas gledaju. Srbija, Crna Gora, Bosna i Hercegovina i Makedonija. Glasaju gledaoci iz sve 4 zemlje. Evo, čuli ste šta jedno od drugo imaju da kažu, pa ako niste do sada odlučili kome ćete poslati svoj glas, to možete da odlučite u ovom trenutku. Imate još vremena za to. Linije su još uvek otvorene. A mi se sada vraćamo na jučerašnji dan. Ništa manje uzbudljivo od svih onih prethodnih, zato nemojte propustiti. Dvadeset osmi dan u kući velikog brata. Noćas je Wendy napisala poruku u kojoj upozorava da će Ava pokušati da simulira seks sa usnulim Žarkom. Maja, Volki, Žarko su u dvorištu. Ava im pokazuje tablu sa porukom. Ovo je krevet. Pored Ljubo. Žarka se ufunjao i kvazi lisac. Molim vas, kamermani, ako primetite, a primetit ćete nekakav vazdušni talas, znajte da je to uradio kvazi lisac, ne bi li namestio duboko usnovog Žarka da je seksualno opštio sa kvazi lisacem, jer je to isto radio sa Urošem i tražio od Željka. Kvazi lisac nikad ne spava jer vreba svoju priliku, ne bi li obmanuo i kamerman i produkciju narod, a njen jedini koji joj priliči je Sića Kića. Ja sam spavala u svome krevetu i to sam našla sad. Milić. Milić kritikuje Wendy što napada Avu na taj način. Propustio si, ne to, nego kome stan, nemoj da pričaš, zato što ti niko nije. Dokle ide ženska zavisnost i ljubomora. Ajde, brže. Ajde, brže. Ajde, brže. Niko ti se nije vratio, tamo pokazaj, ajde, brže. Brži. Brži. Sifter, ti bi se više nikad nisi vratio dok je prišao.
Maja Volk i Žarko su u ispovedaonici. Žarko tvrdi da se Vendino predviđanje obistinilo. Znači, ja sam sam bio šokiran u toku noći kad se to desilo. Možete nađete slike kad sam se trzgao, kad sam kapirao. Cijele noći Ava ta probala da mene uhvati, da me privuče prema njoj. I jedan moment u toku noći ja sam spavao u, kako se kaže, pozicija ta. Pa da, u fetalnoj poziciji. U fetalnoj poziciji, ali okrenut prema njoj, ali s moje strane kreveta. I probudio sam se i kapirao da je ona stavila glavu ispred mene. Mislim da me ljubila i trzgao sam se ceo prema unazad. Kako sam se iznenadio. Žarko, da. Kako te je ljubila? U toku noći nekoliko puta me hvatala, vukla prema njoj, stavila ruku prema meni. To sam onako iskulirao. I u jednom momentu sam sanio nešto, to se baš jedno što mi se šokirao. I osjetio sam, probudio sam se i osjetio sam se i u isto vrijeme sam se uplašao, to što je na lice bilo ovako uz mene. Ajoj. I onda sam se trzgo unazad i sam sebi sam rekao, Bože, ovo nije uopšte pa posibilo. Nemoguće. Ne obraćaj se više. Ostavi to. Ne obraćaj se više. Ja znam sve moguće prljave udarce, taktiku, ne obraćaj se više. Ne znam ja čije roba, to ćeš ti da sklanjaš. Ne obraćaj se više. Ava ume da igra jednu igru, a to je ljubavna. I našla se, i to je verovatno dobro igrala u svim prethodnim realitima. I onda se iznenada našla u realitiju gde nema seksa. I gde su neki drugi ljudi. I dosta se izgubljeno osjeća u svemu tome. Ona je došla s tim, s namerom da sve muškarce, koji to je javno, koliko ja znam, izjavljivala, da će sve muškarce u realitiju da sebi počinje, ili da isproba, ili da osvoji, nije bitno. I to je lepo krenulo, međutim, već na samom početku se osujetilo sa Urošem, pa je onda bio Željko, pa je proban malo i Slavko, sada Žarko. Ja, ako drugi ukućani vide u tome veliku prefriganost, lukavost i zlo, ja vidim samo jedno dete koje je žrtva visoke dresure i koja je možda naučena da samo takvim ponašanjem skrene pažnju javnosti, publike i da tim nekim šokantnim ljubavnim zapletom omogući sebi opstanak u svetu realitija. Budeš li se umešao u bilo kakvo moje neuništavanje, nego gaženje po svim nivoima? Sićo. Znači, Sićo. Prvo nećeš više prati suđe tamo, a to je za tebe maltretiranje što ne pereš. A drugo, bit ćeš usitnjen do mikrotoma. Znači, ovo ti je moje posljednje opomena. Budeš li još jedan, jedini put, indirektno ili direktno? Sloni se! Sloni se! Sloni se! Sloni se! Ja sad... Uđi si normalno. Sloni, vrati se. Ne bolje, vrati se, vrati. Ava je u ispovedaonici vidno uznemirena. Ava, veliki brat će sve rešiti, samo malo strpljenja. Šta je ovo? Ava, malo strpljenja, sve će se rešiti. Više mi je dosta, jel zovite cirkus? Bacao mi se stvari, krunicu su mi, proklinju mi, smreti mi se smrću. Ako Milić izađe, izlazi Nija.
Aneta i Maja Volk komentarišu Avu. Nema ona stida, šta, bila s njegovim bratom, sad i na njega da skače. Njoj je to normalno, bre, ljudi. Uloga, pastine, pa uloga je, naravno. Njena uloga je da sve muškarce... Pa vidiš, pokušala je. Ja sam mislila da neće noćas odmah da pokuša. Ali ona je sa tim ušla, ona je to davala izjave, to se znala. Jeste. Pa što je onda to neočekivano? Ava u spavaćoj sobi pokušava u Miliću da nađe saveznika. Prvi put spavano s ome, mama, mislim... Opusti se, ja ću to da preuzmem. Huška Željka. Ima huška Željka, a ja Željka stvarno uvorim. Ja sada huška, ona sad to ispričao i sad ću to... A ja njega stvarno... Ja sada ispričam, šta je da mu kažem, nemoj da diže i nije trebao ženama to pričati, to znam. Ali on je legao moj, ja tu spavam, to je moj krevet, pitala sam ga, jel ti smeta, neću spavati na podu, jer su oni bili tamo, da spavam u svom krevetu. Pa nisam bolesna, brate mili. Wendy, Soraya i Cindy su u dvorištu. Mogu da te zgazim, mogu da te polu zgazim, mogu da obično zgazim do kraja. Jer ja ne manipulišem sa tuđom inteligencijom ili neinteligencijom ili već ne znam šta. I ljude delim samo na dobro i na loše. I to je i moja jedina ključna podela. Ja očekivala da će to da uradim. Zato smo napisali na tabu upozorenje. Pa naravno. Namestila bi Žarka, pa šta ti je? Zašto smo napisali to? Zato što bi se desilo... Jel sad veruješ u naše procese? Ne, ne, naravno i nemoj da me pipaš po glavi. Nemoj da pa nemoj da skačeš odmah, ne znaš šta je. Ne, ne, pitam tebe, šta ti misliš? Meni je potpuno jasna Wendy šta ona radi. A šta ti radiš u cijeloj priči? Ja? U nekim slučajem razmišljam isto kao i ona. A razmišljaš kao to nije ona, moguće, pa razmišljaš kao drugi, pa kao ne, ja razmišljam isključivo, pa baš mi se u svemu poklapa njeno razmišljanje. Šta, a sad šta je ti se tu nejasno? Poklapa njeno, a pre toto ti se poklapalo ono, mi smo spletkarile ne, u vezi ljubavi, tako? Mi smo spletkarile u vezi te ljubavi, pa si sad prešla na Wendinu stranu. Ali ne. Ne razumem. Da, kažem, a, znači ona ne kako vjetar duva, ne, znaš? Ne, nekako vjetar duva. Neko te drugima. Željko u ispovedaonici komentariše noćašnji događaj. Ja sam bio u pravu pre nedelju dana kad sam ti rekao da takve osobe su spremne za sve da bi stigle za pobedu i da im pare više znači nego čast i bilo šta. I ti si mi rekao da ti ne možeš u tome ništa, ne tražim da govoriš o tome, ali sad je Ava pokazala da bi otišla dalje i pošto je znala će biti nominovana. I ko će sada to da istražuje? Ima veliki brat snimljeno i šta? Šta pričaš onda to? Pa nema ništa. Ako bude stani pani. A znaš šta je stani pani? Da te tuži, Žarko. Pa ne može me tužiti, pa da nisam katirala za seksualno zlostavljanje, može? Do. Pa to ti govoriš, zašto onda pričaš o ovome uopšte? Zato što ako sam se naslonila laptop. Brat vidio, sve i šta? Pa zva me sad i govori da uopće ne vidi da sam spavala. Prva sam zaspala, bila je Slavko, bila ovo, nisam takla nikoga. Ali da sam se u snu nestala, mi je moja maca, ja i macu okrenen. To, brate mili, nije sigurno neću nekoga prpat, nego sam se možda slučajno naslonila laptop ili nešto. Bože, sačuvaj. Pa ja i sa prijateljicom i sa bilo kim, pa se naslonim u snu. Spavala sam na podu idućih prošlih pa dana i ovo je moj krevet pod broj 1. Još sam pitala Dagic, u biti sam ja prva i legla. Vi ste radili meso, znam sve kako je bilo. Bija je samo Slavko, Maja Nikolić i ja sam jela, ja sam spavala. Bitno, ma bitno je zato što me pljuje čovjek. Nebitno pričaš stvari koje su totalno... Šta je bitno koji je tvoj krevet? Ovdje može svako da legne na koji hoće krevet. Znaš što znači seksualno... I da zaspiš, svataš li? Ovo je spavaonica. Nije spavaca, a soba prvo, zato što ja ne... Bože, sačuvaj. Žarko je i dalje u neverici. Ja još ne mogu da verujem da mi se to desilo. Nikad u mom životu ne bi pomislio da jako se sve to desilo i sve to znamo u njoj, da će ona lesti pored mene i će to probati dok spava. Medu su mi sklonili, Žarko će da kaže mi Žetu. Mislim, da ne talasaju s tim više. Jer će samo da iskoristi ovaj bolesna pred... Pa bolesna to rade! Pred pucanje, jalo! To je Aneta Radoja koja je zaljubljena u Žarka. Ove prijetnje što ona izgovara i... Od početka. A Žarko nikad nije bio moj tip, ja ga ne gledam tako, ja gledam ka sestru. Pa mislim, kunemo se svojim životom. A nemo se kunem svojim životom, ja da vam ga crkla. Dobra. Gdje su mi papuče? E, sve je pobacao. Brate, mili. Sve je pobacao. Ona sam lesbika, šta znam. Soraya, večera ću se tebi umući u krevet. A ne, brate, mili, majke mi vidjela se da imam plišanu mačku, ja sam navikla sa jastukom spavat, ma boli mi u biti više dupe, nego nemam s kim pričat, zato pričan. Ali ne mogu vjerovat da dok sam spavala da je neko toliko bolestan.
pisat to i nadmotrivat, zamislite neko stvarno, meni, Marta, može me tako neko i zaklat, probudim se, vidim to. A mislim, strašno. Ućo! E, moj. Neko, ovo je vrh, znaš, samo, ona sad ima svoju verziju. Ona je usnuto uradila. Nije tačno. Na. Da, kapijam. Ja ću te branim da je usnuto uradila. Sad ću te ispričati, normalno. Bože, da čuje da se događa, ne bude se ništa. Okej? Okay. Okej. Okay. Ovo je super incident. 11:44. Veliki brat je okupio ukućane u dnevnu sobu kako bi im saopštio ko su nominovani za ovu nedelju. Govori veliki brat. Ukućani nominovani za izbacivanje ove nedelje su Maja Nikolić i Ava. Znam. I Aneta i Cindy. Štet. Ivan, kao najveći izvodnik u kući. Možete da se vratite vašim aktivnostima. Štet. Štet. Da bar ću da mogu da izvrti nekoga. Pa bom. Na pravdu Boga. Ukućani, tačnije ukućanke, uopšte ne uzbuđuju oko nominacija. Potpuno su reagovale hladno na to. Da li je zaista tako? Saznaćemo večeras kada dođe red na izbacivanje. Imate još vremena. Nominovane i ove nedelje Maja Nikolić, po kazni. A po nominacijama ostalih ukućena to su Ava, Aneta i Cindy. Gledali smo malo pre jučerašnji pregled dana u odnosu na proteklih 7 dana. Neki odnosi su se promenili za 360 stepeni. Ono što mogu da vam obećam je da će se i ti promenjeni promeniti još više, a to ćete vidjeti kasnije u toku večeri. Idemo na kratku pauzu i onda se bližimo izbacivanju. Bližimo se petom izbacivanju, što znači da se bližimo zatvaranju linija, zato glasite, imate još malo vremena za to. A sada ćemo se vratiti po poslednji put za večeras na jučerašnji pregled dana. Vidjet ćete jednu dirljivu scenu, zaista dirljivu, između Žarka, Željka i Jave. I to je ono o čemu sam malo prepričala, dakle onoj promeni odnosa koja se iz dana u dan dešava u kući. A Maja Nikolić nam je pre neki dan pokazala svoje grudi. Sada će nam pokazati i svoju zadnjicu. Doduše, ne njenom voljom, ali svakako ćemo je videti. Većina ukućena je u trpezariji. Jutros je Žarko optužio Avu da je pokušala da ga zavede. Pamtim samo sretne dane. Šta ti bi jela da si tako probudila danas? Kako? Danas si drugčija od ostalih danova. A kakva sam to? Optužiš me za silovanje? Nisam te takla, brate mili. Takla te nisam. Da sam otvorio usta, umjesto sam se trzgo, mi bi se poljubili. Pa ako sam se slučajno zagrlila, nisam te silovala. Ava. Šta ti frigidam, pa ne znaš prihvati zagrlja? Znam, ja nisam lud, ali nema veze, opraštam ti to. Ali ne, meni je drago ako sam te htjela poljubiti, to znači da u meni je maza u biti, da nisam ono šta svi misle, znači da mi treba ljubav i nježnosti, okej. Napravila si mi uslugu, servira si mi je. Ne kritikujem ja to, ja sam se zato trzgo, ja sam sam sebe spasio od tvoje sile na mene, seksualne. Ali ima veze to. Aha, a nisim od tip, ja nikad ne bi gledam takav sestru, tako da nemoj misli da bi išlo. Zato ste joj ne misliš, aj nema veze, ne pričamo o tome. Ja ti se ispričavam, jer je bilo slučajno. Ali nema veze, da ja si se... A vidit ćemo s njim. Neku si energiju dobila, tebi ne znamo dakle. Ti znaš da nisi moj tip, i to mislim, tebi ću, evo on, jer je on moj tip, jebote. Zato sam ti ostavio Miću večeras. Nije ni on moj tim. Stari roker koji je cijelo život imao ogromnu stvar u rukama. Daj, molim te, nije da stvari. Nemoj mi pretjeriti. Pričamo gitari, čoveče. Znaš zašto sam ovako? Zašto mi je čista savjest? I to bi se znači... Gledajte kao sestru, kao prijateljica, živim s pecimerica, navikla sam, ima pijama party. Ako sam se okrenila, ili ako ti kažeš da sam se okrenila, liko nije čuo nikakve vikove. To je bilo čisto prijateljski i eto, prihvatim ovu ispiku.
Znaš što je najgore kod nje? Što nema obraza uopšte. John. Nakon sve svađa. Viš da sam krenuo, ali to ćeš ima puno. Puno nova. Ava, mislim da si skizofren. Šta? Da si skizofren. A? Da si skizofren.